Pratite emisiju 15 minuta Južnih vesti. Na poslednjoj večeri Festivala umetničke muzike Konstantinus, održanoj u arheološkom nalazištu Medijana, nastupio je čuveni klavijaturista i osnivač grupe Lebisol, Nikola Kokan Dimuševski, sa kojim ćemo razgovarati o poslednjem projektu koji je predstavio Nišlijama, radu u grupi Lebisol. Dobrodošli. Dobro naš, lepo je. Ovo je predivno mesto i hvala vam i Nišlijama što ste me, eto, ugostili i ukazali mi čast da sviram u ovom velelepnom, on stvarno velelepni prostor. Ja volim ove prostore zato što imaju sasvim drugu ono, energiju, emociju, koja nije vezana sa nama. Ovo tle, ovo traje, ovo je napunjeno ono hiljadama godina, emocijama, ljudima, dešavkama, tako da energija je izuzetna u ovim prostorima. Ono što je nekako specifično za ovaj projekat jeste pre svega što je nastao u uslovima u kojima je nastao za vreme karantina. Specifičan je takođe po tome što ste sve radili sami. Svirali instrumente, aranžirali, producirali i ako sam to lepo shvatio, za 10 dana je bilo sve gotovo. Da, pa 10. Kako je taj proces uopšte tekao? To niko ne zna, a najmanje ja. To je bio ono govor univerzuma kroz mene. Znači, nema veze to sa mnom. Ja sam ono veoma malo talentovan. Ono što se dešava kad otvorim klavir ili sintesajzer ili keyboard, to je da to nisam ja. To priča univerzum. Ja sam samo alatka, što nešto što je ogromno i mnogo veće, a smo svi deo univerzuma, hoće da kaže preko mene. Znači, to nije moja zasluga, to je univerzum zasluga. Onda, kad sam to snimio, znači svaki dan otvoriš piano, otvorim keyboard, uključim snimanje i izađe kompozicija. Odsviram kontrabas odmah, odsviram bubanj i to snimim u jedan dan. Znači, ideja, snimanje i miksanje. Onda sutradan, opet isto. Uradio sam 10 ovih stvari i okej. Onda napravim ja ono pauzu, distancu od nekoliko dana, desetak dana, ajde da čujem. Onda se uplašiš, a šta je ovo? Ovo nisam ja. Ovo ne mogu ja da odsviram. Znaš, ona, kako se kaže, umetnička, ona sumnja u sebe da nisi ti to, da ti to ne možeš da odsviraš tako, da ti to ne možeš da snimiš. Kad sam to analizirao, ono, ladne glave, znači ima sve. Ima idealnu formu, ima harmonije, ima melodiju, ima sve je napravljeno kao da je neko ono mesecima ono mislio.
ono što može da se primeti, taj neki spoj, eksperiment, možda čak i improvizacija između tonova odsviranih na klavijaturi i zvukova koje ste prikupljali u prirodi. Da. Otkud taj spoj, kako izgleda taj eksperiment i da li uopšte može da se nazove eksperimentom? Kako bismo nazvali taj žanr? Znaš koja je najbolja muzika? Koja? Pauza. Tišina. To je najbolja muzika. A majka priroda uvek napravi najbolju muziku. Mi je samo remetimo. Onda snimim i reku, i kišu, i gromove. I to samo radim zato što je unikatno. Zato što i snimim nekoliko, pa odlučim ono koji, jer u svakom nekom ima druga intonacija i druga muzika. Onda izaberem onaj snimak koji mi odgovara uz ono što radim, uz onu kompoziciju. I u intonaciji i harmonije. Jer isto ptice, kad ih čuješ u više glasa, to je harmonija. To je najidealnija i harmonija i neverovatna ritmika koju mi imitiramo. Ili, to je samo ono, kako kažem, obit, pokušaj da se imitira idealno. Da, nekako, s obzirom da je u Nišu kišovito, kada je krenula jedna kompozicija sa kišom... Sa kišom, ja sam digao glavu kao... Publika je isto to uradila, podigla je da li je stvarno krenula da pada kiša ili je to deo koncepta. Da, tako da, učinilo se da ste ipak uradili dobar posao sa... Da, to je dobro. Da dođemo sad do onog dela Lebisola. Dobro. Vi ste jedan od osnivača. Dobro. I sa ove distance sada, kako uopšte vidite na taj period? Da li možda ima neke nostalgije za tim periodom? I kako, da li uopšte i koliko je promenjen rock'n'roll u periodu kada ste radili tu muziku danas? I evo još jedno pitanje, šta za vas predstavlja kada vam neko dođe i kaže koliki je zapravo značaj te muzike bio za sve nas na ovim prostorima? Znaš kako, koliko sam ja operisan od ego i suete, ipak ti je drago kad te neko pomeni, kad ti kaže da si on napravio uticaj u sviranju, u komponiranju, u ponašanju, u bilo čemu, i to je okej, eto satisfakcija. Kad smo snimili prvi album, ja sam imao oko 17,5 godina. Tako da, verovatno, ono je bilo snimanje i sviranje i aranžiranje i komponiranje apsolutno intuitivno i talentirano. I ništa više. Onda kako odrastaš i kako sviraš, i kako učiš, i kako se trudiš da sve naučiš, a nema šanse, pošto ovo je neiscrpna magija, ono muzika, što više znaš, ja sad apsolutno ne znam ništa. Znači, sve ono što znam, to nema veze, to ne važi. Tako da, ima drugačiji nam je sad i pristup i nastup, jer, znaš kako, vole ljudi da te vide, kad sad, sviramo i materijal iz tog uslovnog perioda, i prvi, i drugi, i treći, i peti, i deseti album, ali hoće da te vide kao da ti nisi ostario, kao da ti nisi ono progresirao, kao da hoće da te vidi opet sa dugom kosom, da imaš 20 godina, da si nasmijan, da si... nismo više takvi, sad smo neki drugi ljudi, ali to su to. Onda je glupo da glumiš on sabom sebe. I ono, lepe su te uspomene, ali ja se ne vraćam. Uvek hoću da idemo napred. Tako radimo i sa bendom. Od 2007. je ovaj bend.
2008. Da smo napravili onaj Itaka Nataka album. I to je to. Ovo je trebao da bude u stvari četvrti album. Znači prvi, drugi, pa ručni rat kao uzlazna pista. Ovo bi trebalo u ono vreme da bude četvrti album. Ja sam tako gledao bend koji imaš mig u dvorištu i ne znaš da ga letiš, samo mu ono brišeš prozor, onda prode ga, ne treba ti. Onda kupi Renault 4 i vozikaj se po gradu. Znači, mi smo bili mig u ono vreme, poleteli smo do trećeg albuma i onda je nešto krenulo u pop vode, u vokalne kompozicije, koje su okej, okay, koje su hit, koje su tražene, koje su sve to, ali to nije moj stil. I taka nataka je. I sad smo u razgovoru, Bodan i ja, pošto imamo kratku turneju, po Crnoj Gori, imat ćemo Sloveniju, pa Hrvatsku, pa Makedoniju, radimo na tome da nađemo snage, jer nema snage. Za koga? Za koga snimati? Za koga napraviti album novi? Osim za sebe. I vjerojatno ćemo oko nove godine da uđemo u studio i da napravimo novi album. Pa šta bude dalje. Ali bit će apsolutno različitiji od svih do sada. Hvala vam na ovih 15 minuta razgovora. Hvala vama. Bio je ovo Kokan Timuševski, legendarni klavijaturista grupe Lebisol. Ja sam Nikola Đukić i hvala što ste bili uz Južne Vesti.